Zamolio sam i zamolio sam, ali nekako imam utisak da su smatrali da se šalim. Nisu me uopšte ozbiljno shvatili. Pazi, imamo takve ljude u produkciji da ja mislim da je to i dalje moguće. Ne znam kad da se dogodi, Baš mislim da je već u toku ono od 17 minuta. A ja čekam samo da se pojavi ovde na Ja iskreno mislim da bi mi već drugo poluvreme sigurno mogli gledati. I da komentarišemo. Da, odradimo odkastujemo. Da izanaliziramo. Dobro, to je sad popularno. Ja sam generalno, meni je to čudno da ljudi vole da gledaju podcast gde taj određena persona, jel, da misli ti, na primjer, gledaš Kanter i ljudi gledaju tebe kako gledaš Kanter, ali ne gledaju taj Kanter. Nego samo tebe gledaju. Dakle, vide sliku kao tebe. reakcije. Da. I to je sad nešto ultra popularno. Pa nisam vidio kod nas nešto preterano da je... Znam da ima ovaj... One Pixel je dosta popularan što se toga tiče. Ali gledaju meč, jel tako? Samo Da. A ovo je sad, znam da one i Luka i Kuzma što se bave košarkom, ne znam koliko pratiš, Luka, on ima tu neku svoju priču gde on, znači, sedne u stolicu, gleda Zvezdu Partizan, ispod ima rezultat i ljudi gledaju njega... Kako gleda utakmicu? Jeste razumeo da gleda Kanter? Ne, nego to je sad popularno. Tako da bi, ko zna, možda i možemo to da probamo. Ti smetamo ili? Pokušavam najprofesionalnije moguće to da uradim, da slobodno mogu da vas pojačaju još meni u slušalice, jer imam osjećaj da vas samo lošije čujem. Nego da... U stvari, čine ti medveđu uslugu. Pa da nemam slušalice, bolje bi vas čuo. Meni je stigla upravo notifikacija, mislio sam da je meni poslao nešto. Vi se dogovarate u stvari ispod stola ovde, šta ćemo? Čemu ćemo da pričamo? Nego vodili smo baš upravo ovu temu o slušalicama i manje više mi samo umanjuju koliko vas čujem. Ali, okej. Evo, ima vremena. Ne znam, ja se navikao, ja se ovde osjećam kao kod kuće. Ne znam za vas. Kako se vi osjećate? Dobrodošli. Hvala ti. Dobrodošli na tvoj podcast. Ali zapravo ovo je prvi podcast koji radimo na drugačiji način, prvi podcast koji snimamo, koji eto ne ide live, koliko god smo negde imali ideju da je to možda ekskluzivno, ali eto prilike da čak i ako se izgovori nešto, što ne smemo da kažemo, ne mislim tu na tebe, mislim na nas. Ja, na primjer, nikad nisam opsovao. Sad imam jedinstvenu priliku. 3, 2... Baš nikad nisi opsovao u uživo programu? Pa ja mislim da nisam. Ja sam slučajno. Ja se sjećam tebe, slučajno je bilo, da. Ali za Leška ne znam. Ja mislim da nisam, možda se jednom desilo onako kroz maglu mi je sad da sam zaustio, na primjer, prva 3 slova i da sam se zaustavio na vreme, da sam shvatio kao u kom pravcu je krenulo, tako da mislim da nisam, ali sad neko kad se javi ko ono ima moju arhivu, me nađe negde, slobodno, nema veze, to je bilo zanimljivo. Ja mislim da je to meni broj 1 filter, na primjer, kada ne radim, ima neka pauza među 2 turnira i onda sam osjećam malo onako, ne zarđalo, ali znaš, i onda jedini filter koji sebi kažem je samo nemoj da opsuješ danas. A šta uvek imaš to nakon duže pauze? Pa da, zato što, mislim, znaš me i ti i onda kad komentarišem meč, ja pričam manje više kao što bi pričao ovako i onda jedini kao jedna stvar koju bi trebao da obratim pažnju je da baš i ne opsujem jer ne pričam baš s tobom. Ne sedimo kod tebe na kauču i gledamo meč i onda malo samo. Ali dobro i radiš sa ljudima sa kojima si blizak i onda je malo teško da se prebaci čovjek. Teško je napraviti nekad granicu. Peco, dobrodošao u podcast. Koji put, izvini, ja sam razmišljao 3? Prvi put u ovom novom studiju, 3 ukupno, samo što prvi ni ne računam jer smo bili nas trojice i Kasad, ako se ne varam, i nije niko mogao dođe do reči od Kasada, tako da ne računemo taj. Ali prvi put u novom studiju. Dobrodošao. Bolje vas našao. Da ga i ti krstiš ko Folenik, Serato i mnogi pre tebe. Moram da budem iskren i sa tobom potpuno onako, ovo je sigurno razgovor ili podcast za kojim sam se najmanje spremao. Ili ajde, preciznije, nisam se spremao. Isto. Jel da? Da. Jer, znamo se toliko dugo i pitanje koliko znaju noviji gledaoci, ali ti si negdje bio deo ove cele priče i pre nego što je postala ova priča nego neka druga. Sad, ne znam koliko bi voleo da se prisjećamo svih tih stvari i da pričamo o tom periodu života ili da se fokusiramo samo na ovaj G2. Nisam uopšte ni razmišljao u tom pravcu, nego evo sad mi pada na pamet. Ali poenta je da se... kako si rekao, osjećamo kao kod kuće i osjećamo da možemo danas da otvorimo bilo koju temu, tako da... Tako je, i što se mene idemo tiče, kako razgovor bude tako je, nema filtera, možemo pričamo o čemu god želite,
istorija je dugačka, mi se znamo toliko dugo, tako da imamo i dosta tema da obradimo. Samo ne znam koliko smo vremenski ograničeni. Ali sva sreća nije live, pa može da se seti. Tako je. Ograničeni smo onoliko koliko ti budeš imao vremena, mi smo uvek voljni da razgovaramo. Noća sam vaš. Idemo do kraja onda. Kako si? Ajde na prvo mesto, ovako Odlično. svi pratimo G2, znamo da si zaposlen, da putuješ. Kako je inače život? Odličan život je lep, ne mogu da se žalim. Sad teško je razgraničiti privatno i poslovno. Na poslovnom planu nije idealno, uvek može bolje. Očekujemo uvek bolje rezultate, ali što se tiče privatnog plana, srećno sam oženjen. Imam ćerkicu koja je nedavno napunila 4 godine i koja je jako je zavoljela gaming u statu i prati Kanter, zna sve igrače G2. Sad sam baš pričao s Ojketu, mogli bi normalnu konverzaciju s njom da imate o Kanteru, verovo ili ne. Jel stvarno? Stvarno, prati svaki naš meč. I gleda i može da pohvata ono šta se dešava od prilike ili nešto koje... taktike i šta se dešava, ali zna kad neko padne, imamo višak, manjak. Stvarno, ne mogu da verujem, 4 godine. Da, i gotovi pari vision. Aha, evo, Svojke, to ide na Svojketovu vodenicu. Bravo. Dobro, a što, je li imao neki njen razlog? Mogu da ima neki njen razlog, ne znam, ali gotovi pari vision, eto. Dobro, lepo je znati da Pari ima i najmlađu podršku. I Hunterova devojčica beše navija, tako je. I ona je sličnih godina? Tu je, malo je manja, ja mislim, od moje Sare, ali da, i ona navija, čak par puta i dolazila na turnire da navija za tatu, tako da, pa ne znam, na mladima sve to ostaje. Kakva podrška, prelepo. Svojke, ajde malo ti, čoveče, rekao sam ti se nisam pripremio, moraš ti da otvoriš. Pa dobro, mislim, krenula je priča, idemo redom, ali već to, mi se znamo koliko se već dugo znamo, to je manje više to. Mislim, u stvari duže znam Pecu nego tebe. Moguće. Tvoj prvi... Pa to sam teo da kažem. Intervju ikada je bio sa mnom. Tako. Ovaj čovjek je, ko zna, možda i veoma zaslužan što da ja uopšte radim kao komentator. Aha, čak i znam, Selo Crew. Ne. KGB igraonica, neki od naših tada. Koliko ima od tada? Efrag, CM Storm, KGB turnira. Ima 10 godina? Pa ima. Koja je to bila godina? Jedno 2012. recimo. Jest. Pa to je bio CSGO, početak CSGO. Da, 2013. smo napravili prvo evropsko prvenstvo. Da. Tako da ovo je bilo pre toga. Možda čak 11. 12. tako nešto. To je bio prvi put da sam ja stao pred kamerom. I imao si čast da te intervjuiše niko drugi nego Petar Peca Marković i kako sam te predstavio tada? Vukan Svojić, poznati kao Svojić. Tako je. Čak je taj izraz je čak i danas popularan, da znaš, vraćamo se na njega vrlo često. Ovo je zaslužan čovjek. Zapravo, Peco, ne, mi moramo ovo da odradimo. Rekao sam, već imamo i neku mlađu publiku koja ne prati Kanter 10-15 godina unazad. Daj onako da probamo po stavkama tvoj CV da prođemo, bar onako po stavkama. Dakle, E-Frag sve je počelo, ali tako? Pa bilo i pre E-Fraga. Ja sam bio pre E-Fraga organizovao bio neki community site koji se zvao Football Manager, tačnije Championship Manager Balkan, koji je baš bio na tom prelazu između Championship Managera i Football Managera, pa smo se posle rebrandirali u FM Balkan. I posle toga u nekom trenutku priključujem se mom prijatelju iz osnovne škole, Makiju, koji je započeo priču sa E-Fragom, koji me pozvao da to podignemo neki veći nivo, što smo i uspjeli s vremenom. Ne znam godine, jako mi teško idu. Nema veze, meni je samo ono interesantno, pazi. E-Frag, odnosno taj početak E-Fraga kao intervjuer, host ili već šta god da se radilo u tom trenutku. Onda dolazi... Mnogo više od toga, ali između ostalog i to. Kako su ljudi mogli da te vide i čuju. Posle E-Fraga dolazi gaming.rs. Ali samo da napomenemo, E-Frag, 2013. evropsko prvenstvo, 2014. evropsko prvenstvo, 2015. 16. svetsko, sad ti si u nekom trenutku... To je bez mene. Ja sam napravio bio biznis plan, idejni projekat za to svetsko prvenstvo i onda sam napustio kompaniju zbog nekih neslaganja, možemo tako reći, i načina na koji bi ta firma trebalo da se vodi. Ja se nisam slagao sa svojim biznis partnerima tada. Napustio sam bio E-Frag, oni su organizovali ta 2 svetska prvenstva na konto tog biznis plana i jako mi je drago što je to, makar ta prva iteracija prošla uspešno.
A ja sam nakon toga pokrenuo priču Gaming RS sa nekim ljudima koji su vama jako bliski sada u Relogu. Napravili smo onaj turnir u Sloveniji, tačnije pozvani smo bili da organizujemo produkciju i dovedemo igrače i ekipe u Sloveniju. I sada ako odete na YouTube i kucate the worst CSGO event ever, vidjet ćete moju sliku tamo. I jako dobar video, dobro je obradio celu tu tematiku. Nažalost, nije se to završilo kako je moglo da se završi. Mi smo pretrpeli ogromne finansijske gubitke, ali nastavili smo dalje. Ja sam nakon toga otišao u Litvaniju, tamo sam radio na televiziji kao Head of Leagues, Head of Esports, televizija koja je emitovala, jedna od prvih televizija koja je emitovala 24 časa gaming i e-sport, nešto poput ovoga što sada radi Arena, za cijelo CIS tržište, tačnije za područje bivše Sovjetske republike i okolne zemlje na ruskom području. Šta je bilo posle? Posle sam se vratio sam se u Srbiju, tu sam tu i tamo pomagao nekim ekipama. Bilo je Binary Dragons i to, taj pre toga još. Pomagao sam nekim ekipama da pronađu sebe, da kao menadžer. I Kasad me je zvao u Ination, pošto je on tada dobio jednu internacionalnu ponudu koju nije mogao da odbije, a neko je trebao da se stara o tim igračima koji su imali neviđeni potencijal. Ja sam naravno to prihvatio i tako sam i ušao u priču sa iNationom i nedugo zatim uspeo da im dovedem i donesem prvi profesionalni ugovor i stavim na sto tim igračima. Postavili smo Binary Dragons, kasnije potpisali sa Valiansom, iz Valiansa se rebrandirali u Crazy, vratio sam se u Relog, krenula je i ta priča da se razvija. Posle toga dobijam ponudu FunPlus Phoenix i posle FunPlus Phoenixa, evo već sad će 4 godine u maju G2, prvo kao esports menadžer za Evropu, a kasnije kao generalni menadžer Counter-Strike ekipe. Kakav si vi čoveč. Nije loš. Dobro, još bolje zvuči kad se sve izgovori. Izvini što sam počeo da se smejem, ali zbog tog vrst CS TV rekao, pošto smo čak slikali čoveka za podcast, pa možemo da nastavimo, možemo napravimo vrst podcast. Ja se nadam da se ovaj podcast neće završiti tako loše. Ne znam, valjda neće. Samo da nastavimo tradiciju. Slikali ste se bez mene? Ne, on se slikao. Ja sam se slikao, ja sam došao. Bio dogovor da se svi zajedno slikamo, to ne smemo da zaboravimo. Pa mislim da je to već prošlo. Da možemo selfie da bacimo. Možemo, ima tu neki telefon. Moramo sad, naravno, smislit ćemo. Čoveče, koliko stvari stane u 15 godina? Je li 15? Pa tako, nekih 14-15 godina, da. Koliko je zapravo dug put od nekih početaka i, ne znam, podruma i krpljenja do nekih ponuda koje možda nisi ni mogao pre 15 godina da zamisliš? Pa nisam, ali uvek sam nekako težio ka nečem više. I nikad se nisam zadovoljavao kao okej, to je to, tu smo gde smo, nije loše ovo. Uvek sam želeo još, uvek sam bio gladan za napretkom, uvek sam se trudio da nekako istražujem tržište, istražujem kvalitetne ljude, čitam neke knjige koje bi mi pomogle da napredujem što na ličnom, što na poslovnom planu i eto, to me je nekako valjda i dovelo do jedne od, ako ne i najbolje sports organizacije na svetu, definitivno organizacije sa najvećim brojem fanova na sve 4 strane sveta. Da, zvuči G2 kao organizacija, zvuči da je verovatno nešto što si samo mogao da poželiš to. Mislim, ljudi to koriste kao floskulu kada postanu deo bilo koje ekipe, ali iz naše perspektive i gde gledamo društvene mreže G2, stvarno deluje kao najkreativnija organizacija na prvom mestu. Sad, kako je organizovana unutar, to mi ne znamo i nikad nećemo ni znati, ali sa strane deluje da gotovo ne može bolje od toga. Ne, ono što definitivno mogu da kažem iz prve ruke je da sam okružen sjajnim ljudima u G2 organizaciji i da je to nešto što mi je falilo nekako kroz celu moju karijeru, da sam okružen ljudima koji isto poput mene su pre svega workaholičari, ja ne znam koja je srpska reč za to,
uživaju u poslu i činjenicom da stalno žele još, žele da napreduju, žele bolje i nekako u tom okruženju neminovno je da ti se trudiš još više, da radiš još jače i da postaješ bolji iz dana u dan, za 1% makar. Sojke, moram me prekineš ako ja idem dalje. Ja imam još pitanja. Ne. Ja samo razmišljam, pošto evo, i znamo se i privatno i sve, ali ja i dalje nisam siguran sam i dalje najpomnije pratiš country ekipu, ali zvanična kao pozicija u G2, mislim da je sad već iznad samo kantera, ali tako imaš više nadležnosti? Ne, trenutno sam generalni menadžer za Counter-Strike, za sve što je vezano za Counter-Strike u G2. Tako da trenutno sam vođa projekta main ekipe, odnosno ove za koju navijate i sedimo kroz svake sedmice u sedmicu. Ali stvarno. I nedavno, pre nekih godina i po dana smo pokrenuli još jedan projekat, a to je G2 Ares, koja je akademija i One for the Future, što bi se reklo, nešto u šta ulažemo, u šta smatramo da će jednog dana pokazati jako dobar rezultat i to je nešto za čime sam ja težio od trenutka kad sam ušao u G2, jer smatram da je budućnost u mladom naraštaju i mislim da idemo u dobrom pravcu. Da bi ljudi mogli da razumeju koliko jedna organizacija je velika, jel uopšte smeš da pričaš o tome koliko ljudi radi, ajde da tako kažemo u Counter sektoru, koliko je ukupno zaposlenih, red veličina naravno, ništa precizno, u celom G2? Ne znam tačan broj zaposlenih i kontraktora koji sarađuju s nama na dnevnom nivou, ali to je broj red veličina oko 150 ljudi svakog dana na sve 4 strane sveta. Znači, mi imamo kancelarije u Americi, imamo kancelarije u Berlinu, konstantno neka ekspanzija i na Aziju, a konkretno usko vezano za Counter-Strike, ja i još 10 ljudi rade svaki dan, uključujući i igrače, svakodnevno na razvoju i napretku od te main ekipe i main tima. I deluje da ima baš dosta ljudi sa Balkana, bar u Counter sekciji, ili to važi za ceo G2, ili nas nešto vole, nas neko posebno nas tamo gotivi? Mislim, ja gotivim Balkance, pre svega. A dobro ti, ali mislim, znaš, neko iz vrha G2. Pa ne, mislim smo mi kao, pre svega mi kao nacija, samim tim i ljudi iz našeg regiona i sa Balkana generalno su jako vredni ljudi. I takođe ljudi koji žele da se dokažu, a razlika u mentalitetu je očigledna. I samim tim platežna moć isto je dosta različita kad uporedimo nas, recimo i neke, ne znam, recimo nordijske zemlje ili centralnu Evropu. Tako da samim tim, čim ima prilika, ako ima kvalitetnih ljudi, zašto ne bi dobili tu priliku i evo sad trenutno u G2 organizaciji, pored mene na nekoj višoj poziciji, da tako kažem, imamo i Luku Matijevića, manijaka, možda se neko seća njega, igrao je svojevremeno. Igrao protiv njega. Da, igrao je svojevremeno 1.6, on je dečko iz Hrvatske, počeo je prvo kod nas kao Rainbow Six team menadžer, a sada je napredovao i trenutno je na poziciji e-sports regionalnog menadžera za Evropu. Često blisko sarađujemo i jako sam srećan što imam njega u sebe. I naravno sa strane naše ekipe, koju sam najviše posvećen na day-to-day bazi, imam Luku Škrinjarića, koji je i bio, ja mislim, kod vas na podcastu, naš mental coach, psiholog, veliki prijatelj i naš saradnik koji pomaže da prebrodimo te neke boljke koje imamo iz dana u dan. I nedavno smo takođe zaposlili jednu veliku, pa mogu kažem i da legendu, može malo prejaka reč legenda, ali jako ime 1.6 scene,
Holmesa, Pecu Dimitrijevića, koji je nedavno krenuo da radi kod nas kao analitičar pre neka 2-3 meseca. Prošao je trial period, čini mi se, ili tek treba da prođe, ali sve u svemu dosta mu dobro ide i zadovoljan sam i sa njim. Sad, ja bi, Svojke, izvini, ja ne znam, ja krenuo, pa ide mi. On samo napred, nego... Za Pecu sam hteo da kažem, nadam se da će on doći u podcast pa da on priča kako mu je u G2 i dobro je to čuti iz njegove perspektive, ali me zanima i iz tvoje, kako je izgledao taj početni period. Mene je iskreno vest iznenadila, ja nisam imao predstavu da se nešto dešava, a sa strane, gledajući Pecu godinama unazad, ja sam bio na turnirima kad je Peca prvi put došao, čini mi se da je VCG bio u pitanju, sa RB-om, bili su klinci, opet slična negdje kao verovatno i tvoja priča, pa i moja i naša uopšteno, jer svi smo krenuli od tih nekih korena, početaka, ni od čega, negde smo došli. Mnogo mi je drago što se desilo, jer baš se čini da je ovo prilika koju je čekao. Pa, mislim da nije tajna da smo mi tražili već neko vreme analitičara za ekipu, odnosno nekog asistent coacha. Imali smo jako dobrog i kvalitetnog radnika u vidu Eimensteina, koji je sad trenutno sa Falconsima, takođe isto nedavno potpisao za njih, ali cijela dinamika tog backroom staffa se nekako promenila u trenutku kad smo mi doveli Soa kao trenera, koji je sa sobom doveo njegovog asistent coacha sa kojima sarađuje godinama u vidu Šedana i samim tim mi smo morali da downgradujemo Eimenu to nije odgovaralo, želeo je da putuje, želeo da ima više impakta za ekipu, što je potpuno normalno i mi smo to podržali. Tako da je on odlučio da nas napusti i mi smo tu imali neki prostor tako za još jednog člana osoblja i kontaktirali smo par ljudi, imali smo nekoliko intervjua. Ja sam napravio prvi korak, naravno, pošto poznajem Pecu dosta godina, ne na nekom preterano ličnom prijateljskom nivou, ali se znamo isto, kao što se svi znamo sa scene iz tog nekog davnih vremena. Sazvao sam sastanak sa njim i sa Etuom, odnosno Soom. Topao se Etu i eto, potpisali smo ugovor, potpisali smo neki probni period, jako se dobro snašao. Ja lično mislim da on verovatno može i mnogo više od te trenutne pozicije na kojoj se nalazi, s obzirom na to koje sve ekipe on vodio i koje sve igrače on nekako izveo na taj neki, možda čak i internacionalni level. Ali za sad smo zadovoljni sa time što dobijamo od njega. Ovo mu je prva trenerska uloga, ali tako? Druga. Mislim da je radio sa Endpointom. Aha, okej. On je Endpointu bio glavni trener, sada već kao analitičar, ali pretpostavljam, mislim ti kažeš, dobro se slažu. I onajmo šta, mislim, Peca, mogu to ljudi da vide i po njegovom YouTube kanalu gde je radio sve te neke analize i radi i dalje. Nema šta, mislim, Peca prosto... Eto ti spomenuo RB, kad je to bilo 2009. Ja nisam hteo da se frljam s godinama, ali da. A tako nešto, zato što se ja sećam tog perioda, pa... Možda i 8. Zna Peca dosta o Kanteru. Jedini problem tu je zapravo što isto Peca, pa kad kažeš Peca G2, sad će, će bude problem. Kako da vas razlikujemo? Pa, mislim... Peca GG i Peca G2. Ili mora da bude Peca GG G2 i Peca G2. Znaš da moramo... Imamo Petra Dimitrijević i Petra Marković. Tako da, biće lagano. A šta kažeš za sve one koji, kako si ti to rekao, nepotizam, ima svi onih koji nekako to vide lošu stranu nečega. Uvek naši ljudi vole da malo bocnu, sad da li je to neka sueta ili šta već, ali često se priča o tom nepotizmu. Ja sam osoba koja jako strepi od nepotizma, ne volim ga, mrzim to, ali verovatno mislim da je razlog zašto ljudi pričaju o tome sama situacija gde viđamo dosta tog nepotizma oko nas, tako da ljudi verovatno misle da se to svuda dešava, ali eto, možete mi verujete na reč ili ne, ali nema toga u G2. G2 je jedna ogromna organizacija sa sedištem u glavnom nemačkom gradu koja poštuje neke nemačke zakone koje zapravo i zabranjuju bilo kakav vid nepotizma. Tako da ne. Mislim da si dobro objasnio u onoj priči, prosto da ima kvalitetnih ljudi ovde, ti to prepoznaješ, daješ šansu, mislim, ja ne vidim
Pa dobro, ko će drugi nego čovjek koji je ovdje i proveo godine i godine iskustva stekao upravo ovdje, da. Da. Što da ne? Što ne dati šansu ljudima iz našeg regiona, pogotovo ako imaju šta da pokažu, pogotovo ako traže neku svoju šansu, ja sam uvek za tako nešto. Kako izgleda sad, na primjer, taj, nazvaću ga, izborni proces? Jel to znači da ima, recimo, 3 kandidata i oni razgovaraju sa SO-om, pa negde kome se SO dopadne uz dogovoru sa tobom napravite konačnu odluku ili... Pa da, mislim, s obzirom na to da sad konkretno pričamo o poziciji koja je usko vezana za coaching, mislim da ne bi imalo smisla da se ja tu nešto previše uplićem, jer definitivno tražimo pomoćnika za glavnog trenera. Samim tim glavni trener mora da pregovara s njim, mora da vidi da li mogu da nađu zajednički jezik i da li razumeju igru na isti način. Tako da ja stupam na snagu kad krene da se priča o budžetu, kad krenemo da pričamo o kompenzaciji, kad jednostavno pokušavamo neke te strategijske stvari i odluke da stavimo, što se kaže, na papir. Tako da... Znači, Peca je mora da se dopadne SO-u. Tako je. Na prvo mesto. Dobro. Eto. To smo... Vidjet ćemo. Mislim, ja mislim da je dobro potpisivanje. Što ti kažeš, vi ste to dosta dobro sakrili, jer ja nisam znao dok nije izašlo. A znamo samo koliko se stvari likuje. Naučili smo s vremenom da ne pričamo mnogo, pogotovo ljudima oko nas i u našem regionu, tako da... Što nego, ja mislim da sam ja u tom periodu nešto pisao Peci, baš kada je možda dan, dva pre nego što je potpisao, nije mi on ništa rekao, nešto sam ga pitao tipa, jer mislim da je u tom trenutku dal malo manje prestao da streamuje i slično i onda sam ga pitao šta se dešava i on mi ništa nije rekao, pa sam... On je bio u jednoj velikoj dilemi u tom trenutku, ali ja ne želim da pričam o tome. Vi kad To pričat će on. Da, imat ćete priliku da ga pitate, ali znam da je imao još neke baš ozbiljne ponude u tom trenutku kad smo ga mi kontaktirali, tako da je morao da izvagne sve to, ali mogu reći po onome što znam da su ponude bilo dosta jakih organizacija, pored naše, ali eto, on je odlučio da se odluči za G2. Ono što sam teo da kažem, čim sam pročitao kao zvaničnu vest, jer sam odatle negde i saznao, ja sam bio super. Mislim da može da bude dobro i za Pecu, za neki dalji napredak i za ekipu, jer mislim da ima šta da ponudi definitivno. Pa dobro, Letni je tu bio sa Aresom, ali tako? Tako je, Nestor Letni Tanić, on je bio naš prvi projekt menadžer za Ares ekipu i napravio je nevjerovatan uspeh. Što se tiče skautinga, što se tiče postavki nekih basic stvari da objasni tim nekim klincima koji su dobri na Faceitu, koji su nikad nisu imali priliku da igraju u ekipnom kanteru. Nele je uspeo da im objasni kako se igra kanter, šta znači biti deo jedne... Hvala, reži. Šta znači biti deo jedne velike organizacije i šta sve spada u to. I eto, iznedrio je iz svega toga jedno klima koji sada trenutno u ovom trenutku prezentuje boje Mibra. FNK-a koji je nedavno potpisao svoj profesionalni ugovor sa Nexusom, najtrofejnijom rumunskom ekipom. To je bila njegova želja i uspeo je u tome. I Nestor sam je dobio tu trenersku poziciju u Mibru, što isto mene čini jako srećnim. I nadam se da će uspeti napravi još veći uspeh sa većim budžetima, sa Tier 1 ekipom i sa nekim starijim igračima. Ja sam rekao Lešku, mislim da nam je Nestor na užem spisku ljudi koji treba dođu gostuju generalno i bio je. Bio je, a i sad pogotovo prošao je ceo taj put od akademske ekipe i siguran sam da opet ima i razlike trenirati decu, odnosno klince, jer ja koliko znam vi imate i neke 14, 15, 16 godina klince. Pa ne. Planirali smo, ali imamo neki problem jer ne možemo da ih zadržimo. Ne postoji pravna norma kojom bismo mi njih ugovorno obavezali s obzirom na njihove godine dok ne navrše neke godine. Tako da minimum nam je 16 godina. Da. I sad, uglavnom, prolaziš ceo taj put i sad dolaziš u Mibro, opet Mibro je legendarna organizacija, je ekipa koja je u poziciji svake godine ili svaki major su tu negde, da li
i kako pogotovo ekipa koja je relativno u posljednje vreme ima probleme i sad bit će zanimljivo vidjeti kako će to ići sa sve klimom. Meni je negde bilo sjajno, sad ja ne znam te igrače, to s njega, ali meni je negde bilo baš simpatično što je on negde dao poštu letnju i na ovom prethodnom majoru što je bio jer je dodao njegovo ime na svoj stiker, tako da je evidentno njih dvojica već imaju neku jako dobru saradnju, pa je sve to bilo bi zanimljivo čuti iz Nestorove perspektive. Tako je, ja sam se isto oduševio, znao sam da će to da se desi, pričali smo sa Klimom, ali dok nisam video stiker u igrici, nisam mogao da verujem tačno šta će se desiti, tako da oduševio sam se s time i mislim da je jako zasluženo, s obzirom na to da znam koliko individualno radio baš sa Klimom, kako mu je objasnio koliko sme da repikuje, koliko ne sme da repikuje, jer Klim je jedan izvanredan snajper koji jako podsjeća na Monesija u vidu načina igre i to što ga ne drži mesto i što voli da atraktivno igra, da se tako izrazim. I imao je problem taj sa repikovanjem, imao je problem sa strpljenjem, ali eto, Nele ga je doveo pod konac, što se kaže, i eto sad nastavili su saradnju. Vidjet ćemo koliko će još dugo, s obzirom da je Klim na pozajmici. Vidim da ljudi ne pišu o tome, ljudi su zaboravili da smo mi njega dali na loan, ali da, trenutno je u Mibru na pozajmici, pa ćemo vidjeti šta dalje. Dobro, hoćemo da krenemo malo na kanter, na neke konkretnije stvari i to. Pa dobro, da, naravno, tu smo, počinjemo, pričamo o ekipi. Mislit ćemo o životu da pričamo. Pa vidi, može, i to je bila negde ideja u jednom trenutku, kao da pričamo o svemu, samo ne o kanteru. Jer kao, to najmanje ljudi očekuju. Vidi, ja mislim da mi ovde živimo kanter, svi za ovim stolom, odnosno da je kanter jedan jako veliki deo naših života, tako da imamo dosta pričamo i o tome, a nismo se i dugo videli ovako na ličnom planu, tako da definitivno imamo dosta tema da obradimo. Znaš kako, sad ne znam kakav je vama plan. Ja bi ovako, ja sam hteo da pričamo, vidiš evo sad kako si napravio lepu uvertiru, šlagvort, voleo bih da dam negde tebi šansu, priliku u smislu da li ti želiš da kažeš nešto o celoj situaciji s one ljudske strane, ajde, jer znamo svi verovatno jedva čekaju da pričamo o priči Nikola Monesi, nije nikakva tajna, ali pitanje je koliko njih zna koliko je tebi taj period bio težak, nezahvalan i ti ćeš već da daš ostale epitete. Pa možda eto da bi bez nekih postavljanja mojih pitanja možda ti sam već znaš šta želiš da kažeš i kako želiš da kažeš. A vidi, jako je nezahvalno pričati o tome sa ove tačke gledišta. Sve je to deo posla. Sad, koliko ljudi znaju, koliko ljudi ne znaju, mislim da se zna o tome da sam ja nekako bio targetiran nakon tih transfera, što je donekle i logično, zar ne? Mislim, ja sam generalni menadžer ekipe, ja sam odgovoran za taj projekat, tako da okej je da kritike budu upućene meni. Ali dosta je toga bilo i jako puno negativnih situacija, bilo je to raznoraznih čak i pretnji. Ne bi da odlazim toliko daleko. A što se tiče Nikole Ilije, ne znam tačno šta te zanima, šta gledaoce zanima. Pretpostavljam da sve zanima zašto se to desilo, zar ne? Pa mislim da. Ja bih voleo da čujem priču iz tvoje perspektive, jer bio je Hunter kod Kasada i Svojića u mid-kontrolu i onda je on ispričao neku svoju stranu i meni je zanimljivo da uvek čujem detalje koji ostanu urezani u pamćenje određenim osobama. I ono što je Hunteru bilo važno i mene sad zanima iz tvoje perspektive, jer sam siguran da su informacije tekle na različite načine i za Huntera, i za tebe, i za Nikolu, i za Monesa. Pa vidi, ja stvarno niti želim, niti mogu da idem prerano duboko u detalje. Zato što jednostavno mislim da neke stvari su iza nas, treba da se sećamo pozitivnih stvari i sve što smo zajedno prošli kao ekipa. I prema Nemanji, i prema Nikoli, i prema Iliji imam neizmerno poštovanje i zauvek ću imati, s obzirom na to da znam koliko su sebe ulagali svakodnevno u ekipu, u to da postanu bolji igrači, bolji saigrači i par tih trofeja koje smo podigli zajedno niko ne može da nam obriše i sećanja, tako da
sve najbolje i sve pozitivno o obojici. Zašto se desilo i kako se desilo, mislim da svi imaju svoje razloge i svako ima drugačiji način percipiranja cele priče i mislim da je to pošteno, jer sve što nam se dešava u životu možemo percipirati na različite načine, zar ne? Definitivno je samo jedna stvar, da su se ti transferi desili i da mi smo dozvolili da se ti transferi dese, jer bez našeg potpisa ne bi se desili. Ali tu smo gde smo i imamo plan. I smatramo da taj plan koji imamo i za kojeg stojimo da je kvalitetan. Sad naravno, ja volim to da kažem, rekao sam 100 puta, ni Rim nije izgrađen za dan. Mi smo krenuli da gradimo ekipu maltene od nule sa novim IGL-om, sa novim kapitenom ekipe, sa novim trenerom, par novih igrača u ekipi, novi sistem. Krenuli smo od nule. I igrom slučaja uspeli smo da podignemo taj pehar prošle godine u Londonu, zašto se niko nije nadao da će se desiti tako brzo, a sad polako, korak po korak, sad tek posle, eto koliko je prošlo, nekih 6, 7, 8 meseci od, možda malo jače, od stvaranja te nove ekipe, sad tek polako možemo da vidimo gde su problemi, koji su problemi i koji su sledeći koraci. I sad u odnosu na to, u odnosu na tržište, u odnosu na budžete, u nekom trenutku ćemo početi da slažemo kockice jednu po jednu. Mene je to zanimalo, pošto je turnir, to je trofej u Londonu došao posle koliko? Nešto jako kratko vremena. 2-3 meseca, ja bih rekao. Dakle, na onom samom početku i sad to će neki verovatno reći honeymoon ili sve, ali evo ja i tebi da kažem ovako, a i rekao sam, ja mislim to u programu, ono stvarno što je G2 odigrao u Londonu, ono je bilo zaista sjajno za gledati. Bio je vrlo zabavan kanter za gledati, bilo je vrlo smisleno, prelepo za gledanje, pogotovo za nas, što kažeš, koji smo sedeli godinama gledajući G2. Ali da li je u tom smislu možda prerano došao trofej, pa je to možda negde podiglo očekivanja, podiglo ne znam, da li pritisak ili već da mora tako da se igra, je li to postavilo neki reper kako to treba da izgleda, pa to treba dostići ili kako već? Pa s jedne strane definitivno da, ali s druge strane isto tako je pozitivno to što znamo koji nam je maksimum i koji nam je ceiling, da tako kažemo. Ali isto tako smo pokazali sebi i gde nam je floor. Tako da cilj u posljednjih nekoliko meseci je da pokušamo da podignemo taj pod, kako god bi ga nazvali. Svi smo bili iznenađeni, što timskim performansom koji smo pokazali i dokazali u Londonu, ali samim tim opet pozitivno je pre svega što smo sebi dokazali šta možemo sa tom ekipom, novom ekipom, i naravno što smo pokazali svim tim fanovima i širokom auditorijumu koji prati e-sport šta zapravo možemo i koliko daleko možemo. Ja i dalje ne znam kako se ona runda protiv Vitalitija, ne znam, pratili ste meč, vjerovatno, ona nerealan, onaj retake na B-sajtu desio. I dan danas komentarišemo unutar ekipe, niko ne zna šta se tu i kako se tu tako poklopilo i desilo. Što nas je, naša Misli na London. Aha, izvini. Onda runda za overtime. Meni u glavi Vitality Falconsi. Znači, ja sam otišao na drugu stranu. Ali eto, to nam je dalo neku snagu, dobili smo tu neku nerealnu rundu, nakon što smo odigrali ceo meč timski, vadili se i došli do tog overtime-a i tu smo nekako preokrenuli i uspeli da dignemo pehar. Naravno, ne zanemarujem način na koji smo došli do samog tog finala, ali meni je urezano nekako ta jedna runda i mislim da iz svakog nekog turnira koji smo osvojili mi je ostala 1-2 runde Pa dobro, da. koji su mi nekako obeležili taj turnir. Dobro, finale jeste najviše za pohvalu, s obzirom da je Vitality izgubio u best of 5 finalu tu prvi put i posle toga šta, još od Furije, ja mislim u Kini, u Chengdu. Da. I to je to. Niko ih više nije pobedio u best of 5, a za jednu ekipu, kao što si rekao, posle mesec, 2 dana,
Zaista izgledalo sjajno. Da. I da sad koliko je taj Vitality tada bio jak, ili sve to opet dolazi u sred sezone u kojoj su oni dominirali, tako da je bilo zaista... Ali dobro, evo ti, pazi, Vitality je sad jak, tako? Neosporno je jak. Imali smo priliku da vidimo i mi kako smo odigrali protiv Vitality-a. Nije nam toliko mnogo falilo. Jeste, isprodavali smo razne runde koje nikad ne bismo trebali da izgubimo, ali ja mislim da mi možemo da ponovimo taj uspeh. Samo je potrebno da se neke kockice poklopi. A i ono što moramo svi da shvatimo, i ljudi koji prate Kanter, da je ovo pre svega sport. I u fudbalu se kaže da je lopta okrugla. Ne znam šta bismo mogli da kažemo za Kanter, ali jedan dan, 1 minut, 1 sekund može dosta da promeni u ishodu jednog meča. Tako da dosta tu ima raznih faktora koji utiču i dosta puta se dešavalo da jedna dobra ekipa izgubi na glup način par rundi koji košta meča, a isto tako i da loša ekipa dobije nekih tih par koji ih na kraju dovede do finala i eventualno i dobiju pehar. Gde smo mi, to će vreme da pokaže. Meni je bilo zanimljivo gde smo se sreli, Peco, Budimpešta bila... Sreli smo se sad nedavno u Krakovu. Dobro, da, ali u Budimpešti kad je bio tu i Luka i prolazio sam, seo sam jednom s vama i video sam da imaš i neku svesku sa strane u koju zapisuješ određene stvari tokom mape. I sad razmišljam koliko je iz tvog ugla teško kada izgubite meč, ti sad vidiš neke runde koje ste prodali, nisu imali dobru komunikaciju, nije bio dobar dogovor, nije neko preuzeo vođstvo, koji god da je razlog, ali ti suštinski nemaš nadležnost, po znacima navoda, da pričaš o tome u ekipi, nego prosto negde zna se manje više šta je tvoj posao, da sklapaš ljude, da sklapaš ekipu i tim oko ekipe. A opet, između ostalog, a opet ti negde na svoju ruku vodiš i evidenciju šta se dešava na mapi. Je li to nešto što ti radiš za sebe da bi znao kako da im priđeš kasnije uz neke druge teme ili nešto što bi eventualno pomoglo treneru i in-game lideru na serveru? Pa ja volim da zapisujem te neke stvari, jer nakon svakog meča mi radimo recap u prat sobi, u slačionici i pričamo o meču i prolazim kroz te neke beleške, jer jednostavno ne mogu da se setim svake runde koja se odigrala, a svi znamo da svako ima neku svoju verziju kako se ta runda odigrala i onda volim da imam zapisano ono što sam ja video, ono što se pokazalo na streamu, čisto da bih mogao da postavim neko pitanje zašto se to desilo ili kako se to desilo, da pokrenemo neku diskusiju, nekad možda dođemo do rešenja nekog problema, nekad potencijalno dođemo do toga da promenimo način na koji pristupamo određenoj rundi ili određenom anti-eku, na primjer, koji su nam posljednje vreme problemi. Znači ti u suštini to pišeš više iz onako nekog sociološkog aspekta da bi dao igračima šansu da objasne svoju perspektivu i da bi možda našli neko rešenje kako, ne taktički, ne konkretno koji flash da se baci ili šta, nego kako da dogovore možda nešto unutar ekipe. Pa da i ne, ali kažem ti, mislim, mi to svakako pričamo i to je zadatak trenera, da prođe kroz sve te runde, ali desi se nekad da ne prođe kroz svaku rundu ili se nekad možda desi da je meni nešto nejasno šta se desilo unutar igre, pa želim da pokrenem diskusiju o tome. A i zbog sebe, jer kažem ti, dosta puta zaboravim. Jednostavno, toliko sam mečeva pogledao u svom životu da ne znam, verujem da i vi imate taj problem, još i komentarišete, da ne možete jednostavno da se setite posle meča, radite adrenalin, mene jako radi adrenalin posle meča, nekad imam osjećaj da sam umorniji od igrača nakon što se meč završi, odmah bih da legnem u krevet i jako sam srčan, vidio si me par navrata kako navijam i koliko me bole te izgubljene runde ili koliko me vesele dobijene runde. Tako zapisujem. Dosta stvari zapisujem u životu, pa što ne bih zapisivao i tako neke... I svojke zapisivao, znaš? Jesam. Jeste? Na početku? Jesam i odmah sam se... Šta? Na početku, kažem. Na to mislim. Da. Ne, ja sam mislio na skoro. Odmah sam se javio Peci, izanalizirao sam neku mapu protiv upravo Vitalitya sad što je bio PGL, tako?
Pa sam mu se odmah javio, rekao, čisto da znaš. Da ću da vas analiziram, da. Ali eto, i to me zanimalo. Pomenuli smo London i koliko je to samo sjajno izgledalo, ali opet, ajde, bilo je i nekih slabih rezultata u posljednje vreme i sad bez ikakvog traženja, da iznosiš prljav veš i to, ali upravo možda u tim nekim zapisivanjima ti kažeš slaganje kockica, gde je to gde može G2 trenutno bolje? Je li to ta komunikacija ili iz tvoje neke perspektive? Pa mislim, ima dosta prostora za napredak. Moramo da budemo iskreni, nećemo se lažemo. Ono što gledalac može da vidi samo gledanjem vaših prenosa i turnira, definitivno može da vidi da su vam problem klačevi. Problem su nam te anti-eko runde, ali osim toga imamo ponekad problem i da se ne prati jedan plan, nego neko nekad možda ima neku drugu ideju u sred runde i onda to ponekad može da napravi neki haos unutar runde. Konfuziju, da. Konfuziju. Ali idemo na bolje. Idemo na bolje i kroz svaki turnir, ono što je bitno, jeste da svaki prac, svaki turnir, svaki dan odradimo dosta produktivno i završimo svaki dan sa nekim zaključkom. Sad, isto tako je pitanje nekih individualaca igrača koji je njihov maksimum i dokle oni mogu da idu, ali po meni, dokle god mi možemo da pričamo, da nađemo probleme, da se složimo oko toga gde je problem nastao i kako ćemo da mu pristupimo sledeći put, ima prostora za napred. Naravno. Meni je cela ta priča oko Huntera da preuzme ulogu in-game lidera, moram da budem iskren, ja sam nekako jedva čekao da se to desi. Ja mislim da on to ima u sebi i disciplinu koju gaji godinama unazad, mislim da je odavno spreman za tu ulogu, a opet specifična situacija gde ti, ajde, u teoriji imaš Matuša koji igra u Fanatiku, htio sam da kažem prvi put igra tier 1 kanter, ali da ne bih omalovažavao Fanatik, ajde. Ali na tom nivou sa tim pritiskom da, isto važi i za Marija. Pa čak bih rekao možda i za San Pajusa. Jeste on bio u NC-u, šta je posle bio Heroic. Falcons. Imao je on dosta sjajan iskustvo. Jeste, ali nije imao ekipe koje suštinski ciljaju na trofeje. A G2 uvek cilja na trofeje, bez obzira da li je period navikavanja, prelazni period, šta god. Koliko je njemu bilo teško da gradi od početka onako ekipu, znajući da postoji taj određeni pritisak na mladim igračima, a opet on treba da krene od nekih fundamentalnosti, jer sve kreću iz početka. Pa, što se Nemanje tiče, pre svega da ti kažem da sam ja jedva čekao da on preuzme tu komandirsku palicu. Mogo je to da bude i Nikola pre njega, ali verovatno nije bio spreman za tako nešto, uprkos nekim našim razgovorima koje smo imali svojevremeno, i krivo mi je što nije to uradio na vreme, jer mislim da bi sada možda bio na još boljoj poziciji nego što se trenutno nalazi, ali eto, o tom potom, mislim da će biti vremena i za to. Što se Nemanje tiče, on je po meni jedini igrač na sceni koji ima sve što je potrebno na kapitenu. On ima pređašnje iskustvo iz tradicionalnog sporta. Ko ne zna, verujem da dosta ljudi zna, jer bio i kod vas, verujem da ste pričali o tome. On je bio profesionalni fudbaler pre nego što se prebacio na Counter-Strike i tamo je stekao neke radne navike koje ne mogu tek tako da se steknu ako samo kreneš da igraš Counter, dok ne dođeš u neki stepen neke profesionalne organizacije. On zna šta znači ustati na vreme, zna šta znači spremiti se za prac dan, zna šta znači objasniti individualno igračima koje su očekivanja i zna kako da podigne moral ekipe, jednostavno zna da bude kapiten. I način na koji on pristupa Counteru je dosta drugačiji u odnosu na dosta ljudi koji igraju Counter. Mislim da ga jako dobro razume i isto tako mislim da je našao jako dobar zajednički jezik sa Soom, koji je po meni, a i po mnogima jedan od najboljih trenera trenutno u našem ekosistemu. Tako da jedino što njemu sad trenutno fali jeste iskustvo i to je nešto što pokušavamo da mu i na prirodan i na neprirodan način nametnemo iz dana u dan. Dosta razgovora sa mnom, naravno sa trenerom,
sa Lukom, sa našim sportskim psihologom, mislim da mu pomaže i mislim da se razvija iz turnira u turnir. Tako da predviđamo jako pozitivnu i blistavu budućnost. Vidjet ćemo kako će se pokazati, ali za sad sam jako zadovoljan sa time što smo imali priliku da vidimo od njega i što gledamo svaki dan, što na treninzima, pracevima, što na oficijalnim mečevima. A meni je Hunter u glavi, mislim, ja sam, opet da se pohvalim, prvi Hunterov meč na HLTV je bio samo. Iako smo izgubili, naravno. Ali meni Hunter, mislim, ja nisam igrao toliko Huntera, zato i pominjem. Nisam toliko igrao sa njim, pa da znam, mislim, mimo onoga očiglednog što svi možemo da vidimo, tog igračkog kvaliteta, ali meni Hunter deluje kao, generalno, imam dosta veliki ljudski kvalitet i onda mi je nekako on jedan od onih ljudi koji će voditi primerom, neće nešto morati preko potrebno da ti kažu da bi bio kapitan. I sad bila je to ona priča i ranije kada su bili neki drugi in-game lideri još u G2 da je on kapitan ekipe iako nije in-game lider i onda zašto ne bi uz pogotovo dobrog trenera napredovao. Meni je, da ne hvalimo samo Huntera, meni je, ne znam ko je bio odgovoran za to, ne znam da li može mi daš odgovor na to pitanje, ali dovođenje Matuša ja mislim da je sjajan potez, jer od svih igrača, a ima sjajnih igrača u G2, mislim da je Matušov potencijal vjerojatno najveći. I ona vaša igra u Londonu, mislim da je onako dosta pokazala to, jer kada on igra dobro, to nekako sve klikće. A ja mislim da on može da bude jako, jako dobar. Ja mislim da je on, ja sam to rekao odavno kad smo ga gledali još u Fanatiku, ali ja mislim da je on, sad naravno do njega je koliko će taj potencijal ispuniti, ali ja mislim da je on potencijal za top 5 igrača na svetu. Jer stvarno ume da bude i ekstremno dobar i individualno mehanički, ali mislim da su mu i neki potezi sjajni. Jedan od onih igrača koji može sve, ima samopouzdanja da napravi bilo koji potez, a ume da odigra i pametno. Mene on oduševljava na momentu u G2. A Matuš je nama na short listi bio, pa slagaću te, ali minimum godinu dana, ako ne i duže, pre nego što će doći. Imali smo čak i razgovore sa nekim igračima koji su tada prezentovali G2 oko Matuša, međutim nisu bili preveliki fanovi te opcije da ga dovedemo. Ali glavni odgovorni za dovođenje Matuša sada u ovoj iteraciji naše ekipe je bio Etu, odnosno So. On je prelomio to i on je rekao taj igrač nam treba. Imali smo tu par opcija, ali prelomilo je na Matušu. Ja sam pre svega oduševljen time, na stranu sve ovo što si rekao, sa čim se slažem, ako konkretno pričamo o Matušu, jako mi se sviđa na koji način i kojom brzinom on napreduje kao osoba i kao saigrač, jer on kad je došao kod nas, mi smo mislili da je on jedan jako zatvoren tip, introvert, sa kojim nećemo moći mnogo da komuniciramo i da se družimo van servera. I tako je bilo prvih mesec i po dana, dok nije krenulo malo da se otvara, malo više da priča. Sada je jedan od likova koji će u sred meča da pokuša nekad da podigne ekipu, između mapa da kaže šta je bilo loše, šta treba bolje uraditi, na koji način razmišljati. I za to smatram da je jako odgovoran i jako dobar potez napravio naš psiholog Luka, koji je imao dosta konstruktivne i produktivne razgovore sa njim i pomogao mu je da evoluira kao igrač i kao osoba. Sad, na stranu pozitivno, naravno ima i dosta negativnih stvari koje Matuš je, za koje je svestan i za koje se trudi da ispravi iz dana u dan. Nema previše strpljenja u nekim situacijama, nekad jednostavno ne zna da se snađe i potrebno mu je više iskustva, ali ja mislim da je Matuš dobar, mislim da smo napravili dobar potez sa tim transferom i imamo velike očekivanja i od njega. Matuš izgleda kao da se nekad istiltuje, možda više nego što bi trebalo. Sad pitanje koliko to ostavi dubok trag, to znaju samo on i verovatno Luka koji radi sa njim. Na to sam zaboravio, lupanje. Pa da, ima reakcije. Sad ja nemam ništa protiv toga, uvek pričamo i Novaka Đokovića uzimamo kao primer vid izbacivanja frustracije. Sad na njemu je da nauči da to izbaci nakon što udari, izbaci i ide dalje.
suprotan primjer, odnosno neko ko me potpuno oduševio i u trenucima kad mu nije išao jeste Malbs. Sad smo onako krenuli jedan po jedan, prolazimo, pročešljavamo G2. Malbs je, pardon, mislim da je očigledno da je u nekom padu forme imao i neke loše partije na Majoru u Budimpešti, ali ja sam oduševljen kako je on svaki put toliko prepun samopouzdanja, uvek se javi, prvo izuzetno kulturan mladić koji se uvek javi, kad god, koja god da je situacija, da li na sekundu da prolazi, uvek pogleda, podigne, tako da onako vrlo vaspitan što nije momak. čest slučaj Nije u čest ovom slučaj, svetu, ne znam da. koliko ljudi znaju, ali stvarno nije čest slučaj. I oduševilo me je kroz neki kratak razgovor, bukvalno u 5 sekundi, kako ide, šta se dešava, uvek je vrlo raspoložen i vrlo optimističan. Kako ti vidiš njegovu, negde je sijao je na početku kad je došao Ancient, se znalo da je njegova mapa, onda sad ovi problemi, ali kažem, deluje kao momak koji će sve to da prevaziće. Pa Mario je prvo, pre svega, kapa dole za taj potez životni koji on odlučio da iz jedne Gvatemale, ok, radio je jedno vreme u Americi, ali da se odluči da za svoje godine pređe preko Bare i da dođe u jedan Beograd na prvenstveno moju inicijativu, da radi odavde sa nekim Evropljanima koje niti zna, niti ima pojma o tome šta se dešava, niti zna jezik. Pre svega to. A druga stvar, zato što je bio spreman da preuzme tu neku ulogu koja je najzahtevnija u Kanteru. I to je možda nešto što je njemu poljuljalo to samopouzdanje, jer je preveliki sebi zadatak dao i preveliki cilj. Uprkos tome što smo mi njemu svakodnevno govorili, Mario, ti nisi Nikola i nikad nećeš moći da budeš Nikola. Budi Mario i uradi to najbolje što znaš. Mi znamo tvoje kvalitete i ti znaš svoje kvalitete, budi svoj. Ali on je sve vreme želeo da nekako, na neki način pokuša da imitira ono što je Nikola radio u rosteru našem, ali ne može niko bude. A šta je radio? Gledao njegove demoje pa pokušavao da igra kao on ili nešto misliš van servera? Ne van servera. Pa ne znam koliko je gledao njegove demoje, nije on lik koji preterano gleda demoje, ali je želeo da imitira Nikolu u svakom aspektu unutar igre ili je samo želeo da bude dobar poput Nikole, ne znam tačno, ali imao je veliki pritisak jer je smatrao da treba da bude njegov naslednik. Ili prevelika očekivanja je prevelika očekivanja je sebi stavio i postavili smo ga možda na dosta zahtevne pozicije prošle godine, pa smo tu malo nešto menjali, sada ima neke druge pozicije na obe strane, na većini mapa, sada to malo liči na nešto dosta bolje. U međuvremenu se i on selio, sad se trenutno nalazi u Španiji, pa i tu smo imali nekih problema logističke prirode, koje svakodnevno rešavamo, dosta pritisaka od strane porodice, od strane i organizacije, ali najviše taj pritisak koji je sam sebi pravio, koji smo mi pokušavali da mu otklonimo i evo, došli smo tu negde gde potencijalno možemo da uskoro gledamo onog starog Marija. Da, deluje bolje u posljednjih par mečeva, imao je neke dobre partije. Sad ne znam da li da menjam ili idemo igrača po igrača, ali mene zanima... Slobodno. Sad ovo je vjerojatno nešto na što ne znam koliko možeš da odgovoriš, mada kao što si rekao već si u G2 4 godine, pa sigurno možda nešto se desilo pre 3 godine, možda i možda nam kažeš, ili ima tu igrača koji su bili neka tvoja želja ili blizu potpisivanja, a da se nije desilo? Ne volim o tome da pričam, zato što, znači, gledam po Twitteru šta pišu ljudi, evo, ajde, mislim, ne volim baš konkretno da upirem prstom i da komentarišem, ali dosta sam vidio tweetova koji se tiču naših igrača, što trenutnih, što bivših, gde su ljudi komentarisali, malo je falilo da ih potpišemo, bez da su nas ikad te organizacije kontaktirale ili... Kao ova sada scena sa Passion UA-om i Navijem. Pa ne znam, neću uopšte komentarišem individualce. Naravno, ima dosta igrača koje smo bili blizu da potpišemo, gde smo bili u kontaktu, što sa igračima, što sa organizacijama. Nažalost, nisu se desile zbog ovih ili onih razloga, ali nisam ja lik koji će sada da kaže, hteli smo Donka. Eto, rekao sam, ali znaš kao šta, svakoga želi, zar ne? Ali
ne znam, nije zahvalno pričati jednostavno o tome. Slažem se. Izvoli sad ti. Ne, ja sam, malo smo skočili, sa teme na temu. Otvorili smo ono malo sa Nikolom i Monesijem. Sad neću ja tu da čačkam, nije mi namera. Čačkaj slobodno, ja ti neću ništa reći. Pa ili tako može, još bolje. Znaš kako je meni delovalo? Sa strane onako je izgledalo kao da vas je možda Monesi, pod znacima navoda, povredio više nego Nikola. Ne povredio, loša je reč. Da vas je kao organizaciju poremetilo više odlazak Monesija nego Nikole. Evo iz moje perspektive, pa ćeš ti reći da li je to tako ili nije. Kao da je negde Nikolin odlazak već onako mogao možda da se predoseti kada vam odlazi i Zvezda kakva je Nikola jeste. Tim organizacija gleda da nađe neki nazovi rebranding, kako je u tradicionalnim sportovima, tako i u Counter-Strike-u. I ne znam, Manchester je to radio kad je otišao Cristiano Ronaldo. Sad, eto, prvi primjer koji mi je pao na pamet. I onda je izgledalo kao da G2 ima rezervni plan, tu je Monesi, tu je nova velika zvezda koja će da preuzme taj teret i pritisak koji je nosio Nikola, tog novog igrača koji će nositi sve. I mene je razočaralo što Monesi, bar iz moje, perspektive, nije želeo da preuzme taj teret na svoja pleća. Već je negde doneo odluku da ode u Falconse i da i dalje bude taj sidekick otprilike pored Nikole i da nije on taj na koga se oslanja čitava ekipa, iako u teoriji negde u brojevima možda i jeste. Da li ovo sve ima smisla ili ovo samo moja percepcija da je prosto taj odlazak Monesija možda više naterao vas da pravite novi ceo koncept i nov plan kako će G2 da izgleda? Pa ne, kao što smo rekli ranije, svako ima pravo na svoju percepciju i način na koji percipira i vidi neke stvari. Ono što definitivno mogu da ti kažem jeste da mi sebi ne smemo da dozvolimo da budemo nespremni. Tako da nismo bili nespremni na to. Znali smo koje su sledeći koraci koje moramo da uradimo u slučaju da se to desilo. Desilo se, izgubili smo, ili nismo ga izgubili, prodali smo Monesija zbog pre svega njegove želje da nastavi da igra sa Nikolom i ne mogu, mislim, bili smo spremni, to mogu da kažem. Okay. Da li nas je poremetilo možda nekoga lično, ali kao organizacija uvek smo znali koji su naredni koraci i šta ćemo dalje da radimo. I to je ono što sam rekao pre, 10-20 minuta, da plan uvek postoji, samo će se pokazati na kraju da li taj plan bio dobar ili ne. Nakon izlaska obojice iz ekipe, mi smo doneli odluku da ne želimo više da imamo zvezdu u ekipi. I držat ćemo se toga. I ako dovedemo neku zvezdu dalje u ekipu, držat ćemo se toga da opet postanemo sazvežđa umesto da se fokusiramo na individualce. Jer smatramo da timska igra i poklapanje tih nekih kockica će nam potencijalno doneti mnogo više konzistentnosti i možda i više trofeja. Ali opet vidjet ćemo kako će to da se pokaže. Sviđa mi se, si poetično rekao. Da. Mene zanima, ovo je opet negde vjerojatno, ja mislim, uže vezano za tebe i tvoj posao, ali to je novina, pričamo o današnjem vremenu, jeste ceo Valve ranking sistem i kako to funkcioniše, s obzirom da si neko koji je sportu već uvoliko dugo, kako se iz tvoje perspektive čini, jel vam pomaže, odmaže, jesi zaposlio neku da ti dešifruje one njihove formule i brojeve ili jel ti lako da ispratiš onaj njihov ceo sistem? Mislim, lako ili ne, sve je napisano i sve može da se dešifruje i sve može da se obradi na ovaj ili na onaj način. Imam onog kako već na notifikacijama zapravo. Tako da vidim prvi kad god napiše tweet, ali osim toga imamo i mi interne kalkulatore s kojim pokušavamo da dešifrujemo šta će se dešavati, ali to je teže iz turnira u turnir, pogotovo nakon ekspanzije tier 2 scene. Znači sad kako su krenuli tier 2 turniri, vidio sam i Relog je objavio jedan na Kipru, ali tako? Mnogo ima tih sad tier 2 turnira odjednom i oni jako utiču na VRS ranking i ne znaš ko će se prijavi. Da li će se prijavi Astralis koji je sada jedan
jedno mesto ispod nas na VRS rankingu trenutno, kako će rezultat tamo da napravi i sve je to sve je to neka analitika koja ti kaže mnogo, ali ti ne kaže sve. Tako da, sve su to neki procenti predviđanja, šta može da bude, kako može da bude, ali iskreno smatram da radimo dobar posao sa tim koje turnire prihvatamo, koje preskačemo, do sada još nismo napravili nijedan kiks, potencijalno smo trebali možda sada sa ove tačke gledišta da odigramo taj Blast Bounty početkom sezone, ali smo se ipak odlučili na to da ga preskočimo da bismo imali više vremena da se pripremimo za sezonu i napravili smo nešto, pa ja mogu slobodno kažem, nekonvencionalno za nas. Htjeli smo da se malo više fokusiramo na zdravlje igrača i well-being generalno, s obzirom na to da znamo koliko će ova sezona biti teška, što se tiče putovanja, što se tiče baš upravo tog jurenja VRS ranka. Tako smo otišli za vreme trajanja ili malo pre nego što će Blast Bounty početi, otišli smo svi u Austriju, Salzburg, u Red Bull Facility, gde smo dočekani od strane naših partnera i gde smo zapravo dočekani kao profesionalni, tradicionalni sportisti. To je neki njihov facility gde oni rade razna istraživanja, ispitivanja, vade krv, testove opterećenja nad igračima i govore nam gde možda možemo da dobijemo onaj 1 ili 2% koji bi nam eventualno pomogli u daljem razvoju. Posle toga smo otišli na bootcamp, tako smo proveli 2 dana tamo i dosta pozitivno iskustvo, što za igrače, što za staff. Malo smo prilagodili način ishrane, nutriciju, spavanje i generalno odnos prema svom telu, jer do sad nismo o tome razmišljali, ali doneli smo odluku da je sad možda pravo vreme za tako nešto. Vraćam se sad, bila kratka digresija, ali tu smo možda napravili malu grešku, jer sad smo u nekom rascepu, dobro bi nam došlo još par desetina tih VRS poena koji bi nam osiguralo plasman na neki dalji stage majora, ali imamo i plan B, što će uskoro biti objavljeno, tako da verovatno ćete uskoro videti još jedan dodatni turnir na kom ćemo nastupati, pored onih klasičnih na koji ste nas navikli da budemo tamo. Ne, Rokaj. Što se tebe tiče, s obzirom da je ovo prvi put Valve kao meša malo prste, kako ti vidiš uopšte, ili je li kao dobra ideja, može bolje, ili ti se ne sviđa? Dobra ideja definitivno može bolje. Mislim da i dalje ostavlja dosta prostora tu za, pa ne mogu kažem malverzacije, jer je to prejaka reč, ali za dosta manipulisanja tog VRS-a. Mislim da je dobro da postoji više opcija i da ti možeš da vagaš. Ok, neću otići na ovaj turnir, otiću na onaj turnir. S jedne strane to je pozitivno, ali s druge strane predstavlja veliki stres na organizaciji, na igrače, jer faktički ako ti ne odeš na taj jedan turnir jer ti je potreban odmor od 7 dana, otići će neko drugi i on će da te prestigne. I onda konstantno moraš da budeš u toj nekoj trci da bi opstao tu negde gde želiš da budeš. Kako vidiš na ovaj ekosistem sada u poređenju, ne znam, od pre 5 godina ili ne mora da bude 5, može i 3. Valve konstantno nešto menja, sad su ubacili best of 3 mečeve u poslednjoj fazi Majora, ubacili su best of 5 finale, dakle izgleda kao da slušaju community. Sad, da li community, da li profesionalni igrači ili već određene savetodavce, nije ni važno, ali meni bar deluje da napreduje. Sad, cela ova priča sa ekosistemom, kad pomisli čovek, pogoduje organizatorima turnira, tier 2 ekipama koje traže način da se domognu nekih poena, ali možda pravi problem upravo nekim ekipama koje su na granici, da li će gore ili dole. Sad, u kom pravcu misliš da ide ceo ekosistem i da li napredujemo iz godine u godinu? Jako je kompleksna tema za obraditi. Definitivno napredujemo, jer vidimo više turnira, veće prize poolove, nove lokacije turnira. Gde ide, to će vreme pokazati.
Valve jeste tu umešao svoje prste i na neki način malo uticao na organizatore turnira da moraju da nekako prilagode taj svoj partnership sistem, a s druge strane i na organizacije, jer su dosta organizacija izgubio jako veliki procenat revenue koji su dobijali od organizatora turnira. Tako da ne znam, nezahvalno je pričati sa moje lične tačke gledišta. Drago mi je da se nešto dešava, drago mi je da se community sluša makar donekle. Jako sam srećan zbog best of 3 mečeva na Majoru, ali mislim zašto samo jedan stage? Dajte nam za sve stage-eve best of 3, ajde da napravimo da to bude fair za sve. Ne kažem to sad zato što nismo lokovani za stage 3, ali smatram da tu potencijalno može da se napravi neki dalji iskorak i mislim da bi to bilo potpuno pošteno. Sad, to bi naravno dalje uticalo na dužinu trajanja Majora, kad se igraju mečevi, možda bi to značilo da mečevi trebaju da krenu u 9-10 ujutru, pa bi tu možda došli do nekih problema, ali prostora za napredak uvek ima. Eto, mi možemo malo i zalazimo i u dešavanja, kad si već pomenuo menjanje sistema na Majoru. U teoriji ja te razumem potpuno i bilo bi fair za sve ekipe koje su na Majoru da igraju best of 3, jer mislim da svi hoće da odigraju best of 3, daješ sebi prosto više šanse da uradiš nešto, ali ja negde mislim da je ovo možda i najbolja postavka stvari, a to je da stage 3 bude best of 3, iako to za stage 2 i jedan ekipe možda nije fair, na neki način zadržavaš to što Major, to nije popularno kad se desi, kad neka dobra ekipa ispadne i desi se neki best of 1 rezultati i izgubiš od ekipe od koje ne bi trebao da izgubiš sve, ali i to nosi neku draž, ništa nije sigurno, sve može se desi. Slažem se. A opet, mislim, ovo će ružno zvučati, ali kada u best of 1 gledamo, ne znam, neke slabije ekipe, stvarno nisi siguran da li bi to, što ti kažeš, razvlačenje Majora na dodatnih 2, 3, 5 dana, ne znam da li bi dobili tu da Major traje ukupno 15. A vidi, 30. Sojke. Pa 30. Znači, Samo 3, ideš na 30. Sad traje 20. Mislim, evo, neću da okolišam, ali tipa gledali smo ovaj sad Major i bilo je best of 1 mečevi u nekim situacijama, tipa igraju, uzet ću samo za primer, ali tipa igraju Fluxo i Huni. Ja stvarno mislim da je best of 3 tu nekako nepotreban. Možda to zvuči previše oštro s moje strane, ali... Jeste, zvuči previše oštro. Treba svakome dati šansu, pre svega. Slažem se. Ali se slažem sa tobom sa strane gledaoca. Razumeš? I potpuno si u pravu. Nije toliko atraktivno, verovatno, jednom fanu prosečnom fanu da gleda Fluxo i Hune, ali sa strane integriteta i kvaliteta Counter-Strike-a definitivno bi bilo dobro da uslovi budu jednaki za sve, nebitno za stage, svi trebaju da imaju jednake šanse da se kvalifikuju i da dobiju svoju šansu da pokažu šta mogu na te sve 3 mape u best of 3. Ima smisla. S tim što opet, mislim, slažem se definitivno, mnogo više iznenađenja, svedoci smo toga kroz godine, mnogo više iznenađenja može se desiti u best of 1 meču nego u best of 3. Tako je. Realno. A opet i best of 1 meč, mislim, s jedne strane, nije bauk, kao ako si dovoljno dobar, opet ćeš naći načina da dođeš do pobede i ako... Tako je. I ako želiš da pobediš, ne smeš da izgubiš, što bi rekao Alan Ford. Tako je. Ali s druge strane, ako smatraš da si najbolji, to moraš da dokažeš time što ćeš pobediti sve ostale ekipe na turniru. Ali, pričamo o Majoru. Znaš. Jeste. To je najbitniji turnir u godini. Po meni, trebaju sve ekipe da imaju jednake, odnosno svi mečevi trebaju da budu jednaki. A ti? Šta je? Zamenjanje sistema? Aha, pa ne. Siguran sam da bi bio problem da su odmah stavili sve best of 3 mečeve. Verovatno zbog kalendara, jer znam, pre 2-3 godine su bili samo SL i Blastovi turniri, naravno ono što smo mi pratili. Ajde, sada i u centar pažnje polako upadaju i ne znam, i Drakulan, i Fragadelfija, i prosto turniri koji će doneti neke poene ekipama koje će na kraju završiti na Majoru. Koliko je sad PGL uskočio pre 1 godinu dana, vratio se na velika vrata
I sad ja nisam siguran da li bi to moglo ove godine da se organizuje, možda samo pripremaju teren za narednu godinu. Sa ovom najavom za treću fazu, pa da prosto daju sebi prostora, ne sebi nego organizatorima turnira, da naprave drugačiji kalendar, drugačiji raspored i da uglave još dodatne dane za major. Opet, ne znam da li će to biti previše. Jer mi onda praktično imamo centralizovan ekosistem gde se sve svodi na 2 majora. Mislim da i organizacije zavise od toga u mnogome. Da li će da postoje Tako je. nakon majora, bukvalno njihova egzistencija zavisi od toga da li otišli na major ili ne, naravno ne za sve, ali za neke, mnoge. Za neke organizacije. I onda nisam siguran, nisam siguran koliko drugi turniri ti neki gube na značaju, kao što je recimo Krakov. Mislim, on nosi poene, ali znaš, koliko je bitno uzeti Krakov ili ne znam, Blast finale, Blast Finals u poređenju s nekim majorom, nije. Jer se sve svodi onda samo na majore. Samo mi je to malo... Ne slažem se s tobom. Mislim da je totalno drugačiji način na koji ti pristupaš jednom majoru, jednom Krakovu ili, ok, Keln ove godine jeste major, ali kapiraš što ću kažem. Major će uvek biti major. Ti nikad nećeš za Krakov, osim ako Krakov ne bude major, dobiti in-game stikere. Nešto što će postojati u igri za 10 godina. Znaš, nikad nećeš dobiti svoj stiker na kom piše G2 Esports ili na kom piše Leško ili Hunter ili šta god. Tako da major će uvijek biti najbitniji. I tu se slažem. Samo ne bih voleo da dođemo u situaciju gde je jedino major bitan. Te SL Pro ligu će da preskoči neki Vitality, neki G2. Apsolutno. Ali to ne može se desiti s Counterom, ja bih rekao. Ili makar čini mi se da se neće desiti jer je International pojeo sve u Doti. I dobio si situaciju gde je za godinu dana jedan turnir zapravo bitan. Iako se ostali turniri igraju za milione, bili su oni... kako su se zvali? Nisam dugo pratio, ali ESL, EMS1... Ja bukvalno mislim da je Dota u jednom trenutku... Mislim da je Dota u jednom trenutku imala International i mimo International imala Majore. Majore, tako je. Da. Su bili isto po 2-3 miliona, ali su bili... To je, čak smo mi to prenosili, ako se sećaš na početku, kad smo krenuli s poslom. Ja mislim da to ne može da se desi u Counteru. Ja mislim da ova situacija koju trenutno imamo je još i najbolje. Jer imali smo mi i druge verzije, tipa bio je jedan Major godišnje. Bilo je i 3 nešto. I isto tako bilo je ono ranije, pa je bilo 3 Major u godinu dana i onda dođe ti ko malo Major. Mislim da je ovo baš onako, i sviđa mi se što su opet stavili da to bude negde na pola sezone, na kraju sezone ili 2 put u sezoni, kako ga već ko gleda. Ali tako da meni ovo ima smisla. Ono što ne smemo da zaboravimo jeste da je Valve stoji iza intelektualne svojine igre Counter-Strike. I oni su u bilo kom trenutku imaju pravo da kažu ok, nema više turnira, ne sme više ni ESL, ni PGL, ni Relog da organizuje ništa, sad mi organizujemo International. Može da se desi. I mi to moramo da poštujemo, jer to je njihovo. To je njihova intelektualna svojina. I Valve zapravo diktira celu godinu. Valve mora ti da green light za svaki turnir koji ti organizuješ, po novom. Tako da... Naš. A ne znam da ovo smiješ da kažeš, je li neko iz Valvea u komunikaciji s organizacijama? Ne. Jako slabo, jako je teško doći do njih. Imamo načine, naravno. Imamo i kontakte, ali do sada nisu nešto bili preterano spremni, voljni ili da li možda nemaju vremena za saradnju i razgovor, što je jako čudno u ovom našem e-sport svetu, s obzirom na to da je normalno da jedan publisher igre ima konstantnu komunikaciju sa jednom organizacijom kao što je G2 ili nekom drugom koja dosta doprinosi razvoju njihove igre na ovaj ili na onaj način. Da, ali ja i dalje nikako ne mogu da skapiram taj odnos Valvea prema Counteru, jer kao Dota delo je da dobija mnogo više podrške, razumevanja i svega, a Counter nekako... Nikad nismo imali Gabe-a na Majoru, a Gabe je na svakom Internationalu, tako da... Zar bi to nešto promenilo, zaista? Da, meni iskreno ništa ne značilo. Prva i osnovna stvar. A kao znak da, kao Batmanov signal kad se pojavi. Znaš, pa kao kreće dobro. Valvea, mislim. Ne, znam, nego... Ali što kaže Peca, malo je nerealno da, ono kao neke od najvećih organizacija igraju tvoju igru, takmiče se to godišnje, već godinama i kao ništa.
Znaš, malo je to... Ne, slažem se, ali ne mislim da to ima veze sa Gabenom, kao i njegova pojava na Major. Ne. Mislim, ono, generalno da treba da se to je samo napravi odnos, simbolično. da se umreže ljudi. Jer to je jedini način. Umreženi smo, nije problem umrežavanja, nije problem doći do kontakta, nije problem Dobre, prići. Problem je samo... Naći neki zajednički jezik. Pa nema problema. Možemo i tako da kažemo. Nema problema. Okej. Valve nije problem. Valve nemamo. Valve nema. Dobro, kako ti trenutno deluje situacija što se tiče ekipa na sceni? Ova dominacija Vitality-a u prethodnoj godini, boga mi i ova je počela dominantno. Spirit koji se traži i možda nedostatak, ajde da tako kažemo, konkurencije za Vitality, one prave. Meni, ne mogu da kažem da mi je postalo dosadno, nije, volim Counter sigurno i više nego prvog dana, a tu nema dileme, ali kao voleo bih malo da se nešto promeša, da iskoči čak i taj Spirit i da dođu Falcons i da Aurora malo ćapi nešto i da Maus se probudi u polufinalu i tako dalje. A G2? Naravno, to sam namerno preskočio da ne bude nepotizam i slično. Pa ne, rekli smo da nepotizma nema. Ne, šalu na stranu, slažem se s tobom. Mislim, poštujem sve igrače, znamo se, viđamo se po turnirima, ali tako, gotivimo se. Drago mi je što će Vitality otići, dići taj pehar ako mi nismo u finalu, ali s druge strane, da, želim i ostale ekipe da dobiju tu šansu. Ja ne vidim da je, ja lično makar sa moje tačke gledišta, ne mislim da je toliko preveliki gap između top ekipa. Jednostavno da Vitality u jakoj dobroj formi, teško je da pokleknu u tim nekim situacijama i to je ono što oni rade dobro i trenutno su oni jaki. Koliko će ta njihova dominacija da traje, vidjet ćemo. To dosta zavisi od nas, zavisi od ostalih ekipa. Ne smatram da je Counter u nekom lošoj fazi ili lošem stadijumu. Mislim da su hale nikad punije. Mislim da je nikad više gledalaca, što na streamovima, što na nekim tradicionalnim linearnim televizijama ili kako god hoćete da to nazovete. Mislim da je u fazi ekspanzije. Sad, što se tiče dominacije Vitality-a, vidjet ćemo koliko će dugo da traje. Jel misliš da gledamo najbolju ekipu svih vremena trenutno? To je jako teško reći. Mislim, dosta ekipa je imalo svoje ere, ali tako? Mislim da je dosta jako ovo što sad radi trenutno Vitality. Možda je Zaivu najbolji igrač svih vremena trenutno, po meni, subjektivno gledano. Jel misliš da jeste? Pa ne znam, to je moje mišljenje. Ne mogu, ima jaku konkurenciju. Mislim da je jako dobar. Ali da li Vitality najbolja ekipa svih vremena, vidjet ćemo koliko će im trajati dominacija. Pazi, nisam ovo pitanje, pitao ni Svojketa čak direktno. Znaš, pričali smo o ovoj temi, ali nisam te pitao nakon Krakova, recimo. Pošto ja mislim da je. Jel gledamo najbolju ekipu svih vremena? Ja mislim da da. Pa iskreno i ja. Zato što iskreno u ovom trenutku ne deluje kao da će se zaustaviti, jer što kaže Peca, ja mislim da oni kroz Counter gledano naravno imaju sjajne individualce i očigledno i timsku igru koja funkcioniše i sve, ali ja mislim da je njihovo oružje broj 1 samopouzdanje. Mislim da su oni toliko pobeđivali da imaju mnogo više samopouzdanja od ostalih i da to pravi ogromnu razliku, pogotovo u mečevima koji su bitni polufinala, finala. Jel? Jer prosto jako ih je teško puljuljati i da ti nešto njih izbaciš ih takta. I zato mislim da će osvojiti sigurno još. Ljudi su na pragu trećeg Intel Grand Slama. Intel Grand Slama, Majors je ponovo uskoro i naravno ja mislim da, iako je ono što je Astralis jedino što ima kao naspram njih jeste 3 Majora za redom, što ja mislim da Vitality ima realne opcije da ostvari i neverovatno, ali kako si počeo priču, kad su se završile sada PGL, ja sam stekao isti utak, ti znaš da ja i ti isto često da mislimo isto o Counteru. Ja nemam ništa protiv da Vitality nastavi da pobeđuje, samo što su već do sada toliko pobeđivali da mi više nije zanimljivo, nego hoću da vidim ko će da im priđe najbliže, ko će da ih savlada, ko će da ih obori. Sigurno će negde stati i dalje to sledeći turnir ili je za godinu ili na Majoru ili već. Kandidata ima
ima tu 5-6 ekipa koje sigurno mogu da ih nateraju da, ako ništa, daju sve od sebe. Jer ja, na primjer, mislim da na ovom sada PGL-u Parivision nije bio toliko daleko u finalu. Imali su 13-11 prvu mapu, imali su 2 runde da ih resetuju, 2 puta klačuje, prvo Robs, pa Zaivu, a onda onaj Inferno i onaj comeback i onaj potez. Sve su to neke stvari koje mogu da, što ne znači da bi Parivision pobedio, ali kao dovoljno da ih namučiš. Nije Vitality nepobediv, kao što Peca, mislim da je htio da kaže. Mislim da je više do drugih ekipa i onda sad će biti zanimljivo vidjeti ko je taj. Ko će da ih... Da, evo ti si rekao samopouzdanje, a meni je trenutno, ja bih rekao da je razlog broj 1 motivacija. Meni je negde nejasno, neshvatljivo mi je koliku motivaciju imaju da pobede svaki meč i ono što je još impresivnije svaku mapu. Taj Apex ne da Parivisionu mapu u finalu. On ne da, on kida za taj, Inferno je bio treći, jel? Kida za Inferno kao da je 2-2 i da od toga zavisi ko će da podigne major trofej. Posle takve šampionske godine i posle takvog šampionskog starta PGL nije SL Krakov, jel tako, i kao neki najveći turniri, ali mu je toliko važno. I mislim da tu pasiju trenutno dele svi igrači unutar tima i da se nekako to poklopilo u ekipi, da u isto vreme imaju istu motivaciju. A Peco, mislim da ti iz najboljeg primjera znaš, ne znam da li znaš, ti ćeš mi reći da li je to tako, da li je motivacije falilo ekipi kada je uzimala trofej Katovice Keln u istoj godini? Da li je motivacija umela da padne na nekim narednim turnirima koji su po znacima navoda manje bitni? Pa jeste. Ne, slažem se. Vitality ima tu neku glad. Hoće da grizu svaki turnir i to je ono što im polazi najbolje za rukom. Pa mi smo imali onu situaciju, recimo, jako dobar primer, IM Brazil, IM Rio, posle kog turnira, Sojke, podsjeti me? Posle Kelna, ja mislim da je bio. Posle Kelna, odmah, nakon što smo podigli pehar u Kelnu, otišli smo u Brazil i tamo... Nikad gori turnir. Turistički velo dobro. Nikad gori turnir nije. Ja mislim da su i Hunter i Nikola odigrali najlošije turnire u karijeri. Tako da, imali smo te neke oscilacije. Teo sam da dam baš taj turnir kao primer, jer baš si me to pitao. Mislim da je to najbolji primer. Imali smo ozbiljan razgovor nakon tog turnira, kako treba pristupiti. I sad ti negdje iz menadžmenta ti ne možeš da utičeš na to, mislim, šta ćeš ti da dođeš posle pobeđenog Kelna? Ja nisam bio na tom turniru. Ajde ovako, da preduprediš. Nećeš ti nakon pobeđenog Kelna kaže, slušajte ljudi, sad za 2 dana je Rio, znači, hoću da vam je isto važno. Ne, mislim, ti ne možeš ništa da uradiš. To mora doći individualno od igrača u ekipi i to pokazuje zapravo koliki je Apex kapiten. Jer ti možda vidiš po njemu, znaš, što ti kažeš, on želi da pobedi svaki taj meč, on neće da dopusti tu jednu rundu i toliko će da bude srećan kad je dobije. Ali to isto može da oscilira, u smislu kad izgubiš neku glupu rundu, može da utiče. Ali to je na kraju krajeva i normalno, to se dešava ljudima i u sportu, to se desilo i Vitality-u. Vitality je, mislim, to na kraju ispade za njih slabi rezultat. Oni su izgubili u polufinalu Kelna prošle godine protiv Mauza. Taj Keln je za Ivu najgori turnir u karijeri. Taj Keln je došao nakon što su osvojili Austin Major. Dakle, oni su postavili sebi neki cilj, ostvarili ga, podigli koliko? 7 trofeja? Ali nije baš fair da kažeš osvojili su Austin Major. Osvojili su 6 turnira plus Austin Major. Tako je. Dakle, i oni su se negde došli u situaciju da, siguran sam, to je bio početak sezone, tada Keln, i nije bio fokus na najvišem nivou ili već nije bilo te gladi o kojoj pričamo i Zaivu odigra za 0.60 što se nikad nije desilo i oni izgube u polufinalu. I ja mislim da samo, pošto su oni uspeli da se vrate iz toga i da nastave da pobeđuju, možda ne za redom kao na početku 2025. ali ja stvarno mislim da je više nije ni do toga da li je Krakov ili je Keln ili je Major, ja mislim da je samo do pobeđivanja. Ja mislim da su oni prosto došli do toga da svi žele samo da nastave sa pobeđivanjem. Da, to je 3. Intel Grand Slam, da, to je ne znam koliko pobjeda za redom i slično, ali pre svega mislim da njih sada radi to što prosto su najbolji. I dok se neko to nešto ne promeni, to se neće promeniti samo od sebe. Meni je to najimpresivnije. Svaka čast, za kapu dole, samo... Hoće. Ajde neko, a? Ajde neko. Hoće G2. Da te buni.
A jeste, nešto se čuje. Čuje se nešto Nešto se pozadini, čuje. pa sam Nešto, ne, Onda si me uplašio. Jeste ali vidio nešto. sam Nutelici iz produkcije, A, došao, samo je- pokazao, da je sve okej. tako da je sve u redu. Hoće G2 da jurišave Vitality. Šalim se sa pitanjem, ali više, vidi. jel imate ono, kad igrate s Vitalitijem, neku drugačiju, ne taktičku, nego mentalnu pripremu? Ono, igrate protiv najbolje ekipe na svetu i treba nam da mi želimo tu pobedu više od njih ili slično. Pa ne, mi svakom meču pristupamo na isti način. Nebitno da li igramo, evo sad ću uzeti u primer Svojić je spomenuo, koga si, Fluxo si rekao, je li tako? Da ne bude sisa da nekog omalovažavaš, pusti Svojića Da, ja omalovažava namerno. Da. Moram I njega Hune da te I Hune, podsjetim. Da. Ili Hune, jer ja ne smem da kažem ništa loše, tako moram tebe bacim malo vatru, nadam se ne ljutiš. Isto pristupamo meču, bilo to Vitality ili Fluxo. Protiv Vitalitija smo toliko puta igrali, dosta puta smo i pobeđivali, u posljednje vreme malo to teže ide, ali pitanje je vremena kad će se kockice posložiti. Tako da mi uvek imamo visoka očekivanja i ti si to isto Leško dobro rekao, G2 kao organizacija uvek teži peharu, teži ka tom prvom mestu, ali isto tako moramo biti svesni toga da smo napravili neke drastične promene, da ovo više nije onaj isti G2 koji je bio, koji smo navikli da gledamo do pre godinu dana, 6 meseci ili 8, i moramo biti realni. Tako da mi sad i dalje nešto gradimo. Imamo neki zajednički cilj koji smo postavili unutar ekipe, znamo koji su nam ciljevi pred svaki turnir, gde god da idemo, pričamo o tome, postavljamo ih zajedno, ne postavlja ih menadžment, postavljaju ih igrači zajedno sa backroom staffom. Mi smo tu da moderišemo i pokušamo da izvučemo to nešto iz igrača. Mi smo tu da postavimo neku kulturu i sistem, da ga osposobimo, a kasnije na igračima, jer drugačije kad ja dođem i kažem, ljudi, nama je cilj da dođemo, ne znam, do 5 play-offova ove godine, a drugačije je kada to dođe od igrača, kada oni zajedno na neki način dođu do zaključka, ok, ovo je naš cilj kao ekipe. Vodimo se time i dobro nam ide za sad vreme će pokazati da li ćemo ostvariti sve te ciljeve koje smo zacrtali zajedno kao ekipa. Izvini što se smijem, ja stvarno ne znam da li ljudi ovo čuju, kao da smo u Star Wars filmu i da čuješ one lasere. Pa to sam ja čuo, zato sam kao da malo smo pre... deo Star Wars filma. Ne znam da li možeš ovo da kažeš, a možda si već i dao primer, jel možeš daš konkretan primer ciljeva, ne moraš da kažeš ko je to rekao, ali na primer, šta je to što igrač izgovori da mu je cilj u toku jednog godine? Ne želim o tome da pričam. To je nešto što želimo da zadržimo interno. Mislim, rekao si malo pre 5 play-offova, ne znam da li je to realan primer ili ti... To sam ovako dao, bez veze. Uglavnom se radi o nekim mnogo konkretnim stvarima koji su usko vezane za turnir ispred nas. Evo, recimo, sutra ili preko sutra, ne znam sad tačno, moram da pogledam kalendar, nije ni bitno, ovo ne ide live, imamo sastanak gde pričamo o tim nekim ciljevima za EPL pre nego što odigramo prvi meč. I ti se ciljevi štampaju i stave se na prat sobu. I uvek kogod uđe, pogleda to, priseti se, svakoga potpiše i mi se držimo to. Nakon svakog meča prolazimo kroz to. Kako smo... Ajde ocenimo sve to što smo sebi zacrtali, da li smo prošli, da li smo pozitivno uradili te stvari koje smo zapisali, da li smo negde mogli bolje, da li smo mogli gore, da li treba da dopišemo nešto tu. I toga se držimo. Znači često se to dešava, to je ispisivanje ciljeva, nije jednom godišnje, 2 put godišnje. Pred svaki turnir. Okej. Zanimljivo. Ti ne čuješ ovo? Pa nisam čuo, pa sam i sad se već pitam šta se dešava. Da, i mene zanima, moram da priznam. Dobro, mi polako onako dolazimo do kraja epizode, sad ne znam ako imaš još to šta slobodno udri, nije da... Da je proletelo već sat i po vremena. Da. I obično mi pričamo, bilo nam je već ovde i Fallen je bio i Flames je bio i svi su bili vrlo komunikativni, ali ne znam da li je zbog toga što se znamo toliko dugo i sve, ali baš je nekako proletelo. Uvek je tako, da.
kad je E, ugodan razgovor. Jako je lepo biti u takvom društvu. Prvo, okružen vama, a samim tim uporediti mene sa tako nekim velikanima te scene. Ajde, nemoj da preteruješ. Ti si, Peco, znaš šta, ono, kad gledaju ljudi čime hoće da se bave u životu, i meni se uvek vrati onaj replika, i ja mislim da je to iz Social Network filma, gde je bila projekcija za ne znam koliko godina, ljudi će više izmišljati broj poslova nego što će nalaziti posao, kao izmišljaće profesije. U tom smislu. I ti si neko ko je tu popločao ozbiljan put i pokazao, znaš, kako može da se dođe od jedne tačke do druge. I Peca Holmes, i Svojić, i ja, i svi na svoj neki način smo onako iskreirali različite trase, tako da ti koji si došao do pozicije generalnog menadžera G2, ili ajde, možda nisam dobro rekao titulu. Ne, dobro si rekao. Dakle, jako je teško doći dalje od toga, tako da uvek je zadovoljstvo da podelimo ovaj sto i mikrofone sa tobom i da čujemo nešto iz tvog ugla, iz prve ruke, i kad god imaš vremena, znam da pričam i u Svojićevo ime, uvek si ovde dobrodošao gost. Takođe, meni je uvek drago da pričam s vama, na stranu to što se znamo tolike godine, ali pre svega to što mislim da radite pravu stvar za domaći community, za region, da ste jedini koji dajete šansu širokim narodnim masama da zapravo čuju nešto više o tome šta mi radimo, da to nije samo igranje igrica, nego mnogo više od toga, i da se razvija iz godine u godinu i ide sve dalje. A i drago mi je da neko može da čuje da, ne znam, kroz par godina možda on može da započne taj neki put koji sam ja lično započeo pre tih 15 godina kao jedan entuzijasta koji uvek hteo da se bavi nečim vezano za e-sport, ali je shvatio da nikad neće biti dovoljno dobar ili da nikad neće moći dovoljno sebe da u to da postane najbolji igrač svih vremena, pa sam malo pokušao u neku drugu stranu, u neke organizacione vode, i evo, tu sam gde sam, zahvaljujući isključivo svom trudu i radu. Sojke, nešto za kraj možda? Ili imaš nešto Sojke živeli? Rekao, za kraj? Da, može. Možda stignemo na produžetak, izgleda, mislim da je produžetak na snazi. Jel to znači? Jeste? Da piše pauza. Možda se i tamo čuje ovo. Moguće. Mi sad ne znam, je li treba ovako da završavamo? Pa nema veze. Evo Ovo je završit druga ćemo. utakmica. Da, to je revanš, To što se kažem, da, hvala ti. Bežimo od toga, samo igramo igrice, ali igramo igrice, tako da ako ste večera za Faceit, igre. pišite. Ja više volim to da nazivam video igre. Video igre, jeste. Što je najgore, znam tu priču i ja ispravim ljude. Hvala što si ti sad mene ispravio. Tako da večeras, ako ste za Faceit, pišite da igramo te igre. Poštovani gledalci, hvala što ste ispratili još jednu epizodu Linked podcasta. Bio je to Petar Peca Marković ili Peca GG Marković. Vidimo se u nekoj narednoj epizodi. Ostanite uz naš program. Prijetno.